staviti ruke na tvoja ramena. Kao nekad, poljubi me nežno, za onda dobra, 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 stara vremena. Wow, bravo, bravo. Negde smo videli da ti je ovo omiljena naša pesma. I love that song. It's one of my favorite. Ovu pesmu, to mi je jedna od omiljenih. To je skoro jedna od jedinih pesama koju znam da odsviram od početka do kraja. A sada zna i da sluša od početka do kraja. Also... Da krenemo od toga, spomenuli smo prvo, znamo da si pevao razne pesme, naučio si da kuvaš, doći ćemo do toga. Za početak, znači 23 godine, rođen u Americi, živeo tamo ceo život. Kako je došlo do toga da dođeš ovde kod nas? I hvala što si došao. To je zapravo jedna suluda priča i ne mogu da verujem da se sve ovo dešava. Dok sam odrastao u Sjedinjenim državama, loš sam bio u geografiji, nisam čak ni čuo bio za Srbiju, Hrvatsku, nisam mogao ni da ih pokažem na mapi pre svega 3 godine, ali eto, ja sad živim ovde. Moja porodica i dalje to ne razume. Oni kažu, pa to je zemlja trećeg sveta. Da li to negde na Bliskom istoku? Gde je to? Ne znaju. Čuo sam kako mama priča sa prijateljicama na telefonu i rekla kao, e, moj sin se seli u Baltik. A rekao sam, mama, ne, ne idem na Baltik. Tako da zaista je to jedna luda priča, ali mnogo sam naučio i osjećam povezanost ljudima ovde. Kako si se zaljubio u Balkan? Obišao si sve zemlje eksiju Jugoslavije. Gde si se zaustavio? Znate, sve je počelo sa tim što su se ljudi sa Balkana iz nekog razloga zaljubili u mene. Ja i dalje ne razumem šta oni vide u meni. Počeo sam da pravim videe i napravio sam snimak o autu Jugo koji svi znamo u Sjedinjenim državama i taj video je postao viralan ovde na Balkanu. Reakcija je bila toliko snažna da me zainteresovalo zašto je ljudima toliko stalo do tog auta. Ako kažem nešto o Mercedesu, Nemci ne pišu ništa u komentarima i ne pišu članke o meni. I sve je od toga krenulo. Moje interesovanje je dalje raslo i onda sam snimao sve više snimaka o ovom regionu. A podrška je također rasla do te mere da sam imao više pratilaca sa Balkana nego iz Sjedinjenih država i onda sam pomislio, pa zašto se ne bi tamo preselio? Raste interesovanje, raste i broj pratilaca. Trenutno 200.000 pratilaca na Instagramu, na TikToku skoro malo manje od 600.000, mislim da je 580. Rekao si da ljudi pišu i pitaju šta radiš, gde ideš. Šta kažu prijatelji tvoji koji su na početku rekli i nisu želeli da ti odeš iz Amerike, a sada vide koliko ti je lepo? Znate kako, moji prijatelji nisu želeli da ovde dođe, mislili su da je to užasna ideja i šalili su se da će me neko ovde kidnapovati, da će morati da dođe da me spasi. That's about to happen now. Video sam stvarno juče mnogo komentara gde su ljudi pisali da sam ja nekakav špijun za CIA iz Sjedinjenih država i taj komentar je imao 200.000 lajkova, kao, e, on je špijun. Neko je odgovorio, jeste, da špijuni uvek gledaju da privuku što više pažnje moguće, gostuju na televiziji i daju intervjue. Upoznao si najpoznatijih Srbina na svetu, Novaka Đokovića, komponovao mu pesmu, vratio se u Njujork da ga vidiš i podržiš. Kako je to sve izgledalo? Šta je Novak rekao kada si mu prišao? To je bilo jedno sjajno iskustvo. Uopšte nisam mislio da će to uspeti. Ja nisam lično poznavao Novaka pre toga. Jednostavno mi je pala na pamet jedna luda ideja da u sred obilaska Balkana odletim u New York za US Open, da snimim spot za pesmu koju sam napisao u nadi da će on to videti. On jeste video i najbolje je bilo kad sam ga upoznao. On je znao ko sam ja, video je moje sadržaje i baš smo onako opušteni razgovarali o svemu. Rekao mi je, video sam Jugo koji si kupio i snima koji si snimio sa tatom. Svi vole tvoje snimke. Novak prati moju stranicu i video je sadržaj koji kreiram i to mi je stvarno bila velika čast. Zaista, zaista sjajno. Kada bi morao da kažeš koje je najlepše mesto u Srbiji, a mnogo si obišao, šta bi rekao?
O, za Boga. Najlepše mesto u Srbiji, teško pitanje. Niš. Da li će biti u Srbiji? Ne, ti si rekao da, ide, mislim da je uskoro ide. Ja sam mislim da sam ga ubedio, prenosno mi zašto. Znači, jel si rekao da si mi rekao nešto idemo Niš, jel tako? Ja, idemo. Idemo Niš. Ali dobro, nije video Niš. Možda Novi Sad? No, I would say Novi Sad. U Novom Sadu jesam bio. Iz Novog Sada. Kristina iz Novi Sad. Ja zaista volim Novi Sad, ali nisam neki tip za velike gradove. Verovatno hoću da nađem neko selo u kome ću se skrasiti, nešto udaljeno od grada, gde mogu da imam kuću, a ne stan, nešto mesto gde mogu da parkiram tri auta. A pored toga, znaš da kuvaš, je li tako? Vežba si i učiš... Srpski specijalitet, koji ti je omiljen? Srpski food. Kuvanje mi baš ne ide od ruke, ali moja omiljena srpska hrana, opet teško pitanje. Pa, to ono što najčešće jedem, znači sigurno ćevapi, to jedem eto skoro svaki dan, to je jednostavna hrana i također kajmak. Dakle, u ovom snimku gde vidite ovaj recept, izostavio sam kajmak, a to je zaista neophodno. Ali eto, da vam kažem, ja sam grozan kuvar, baš loše kuvam, kao što možete da vidite. Ali kod vas svi sjajno prave ćevapi, također veoma mi se dopala i punjene paprike. A sarme? What about sarma? Sarma takođe, da, sarme su sjajne. Znate, baka mi je pravila punjene paprike, jedna bakica, i bile su preokusne, zaista legendarne, bolje nego u bilo kom restoranu. Ako kaže da je on špijun, ja bi mu se rado pridružio da putujem s njim i ja da budem špijun, neka ja budem 0-0 Stefan. Ne, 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 ti moraš da ostaneš da radiš. A, dobro, ajde. Kada je piće u pitanju, koje biraš kada si u izlasku? Znaš da imamo mi nešto po čemu smo poznati? Naravno da znam. Rakija je čuvena na Balkanu i ljudi mi je stalno daju. A ja u stvari ne pijem. Više sam popio za ovih nekoliko meseci na Balkanu nego za ceo život. Sve ukupno, ali ako bih morao nešto da naručim u kafiću, u kafani, to bi bilo nešto bez veze, kao što je Somersby, što, na primjer, nemamo u Sjedinjenim Državama. Really? Ili možda špricer. Ja imam jednu želju, da li bi ja možda mogao da vidim danas taj jugo, kad smo kod toga? Sigurna sam da ćete moći da vidite. Jugo je stigao na našu televiziju, je li tako? Mislim, to ti je prevozno sredstvo. Ali pre nego što vi odete... Ja želim da vidim da li je možda Justice naučio da igra naše kolo. Stefan, svakog našeg gosta... Ovo ja nisam znao. Te opet da mi pokažete korake. Pet puta su mi pokazivali, ali i dalje ne znam. Ovdje imamo malo više mesta. Ajde, ja ću da budem kolovođa. Ovo je sjajan studio. Imate čak i plesnu pozornicu. Može malo muzike da vidimo sad? Can we get some music, please? Znači, ovako ćemo polako. We'll do it slowly. Sad. One, two, three, time. Dva. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sir. We can go quick with this. 1, 2, 3. Ovo mi ne ide dobro. Ne, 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 nemojte brže. Mislim da si dobro pokazao. I think you did all right. Mislim da je stigao neko ko vodi računa o Justice-u, a to je Petar menadžer. Petar, izvinite, samo malo smo probali kolo. Nadam se da je to u redu. Petre, dođite da vas pitamo tamo. Da nam pomognete malo, iako imamo prevodioca. Ovo je pravo iznenađenje, on me dovezao ovde, ali nisam znao da će doći u studio. Odemo da vidimo i pregledamo taj jugo, da li radi, kako je došlo do upoznavanja. Putujete sada zajedno, radite? Evo već 2,5 meseca, 2.5 months, putujemo zajedno i upoznali smo se u suštini preko preporuke prijateljice koja živi u inostranstvu. Trebamo neko za pomoć. Da kažemo da ga vodi kroz samu zemlju, ali radio sam kao turistički vodič preko 10 godina. Tako da znam region, a ja se malo zabavljam s njim, sad ga snimam. Je li vaš prvi video možda bio video na Tari, na splavarenju? Jeste, to nam je bio prvi video gde smo zapravo radili zajedno.
Odlično. To je bilo zaista odlično. Ja se nadam, Petre, da ćete vi sada pomoći Stefanu da pregledamo taj jugo, da se zaista uverimo. Verujem da vi vodite o tome računa, Petre, ali da vidimo da taj jugo radi. Zapravo vodimo zajedno. Zajedno. Gospodin je taj koji je bolje mehaničar nego ja. Vozite zajedno ili vodite zajedno? Pa ne, ne, vodimo računa u jugu. Vodite računa. Ja ne mogu da vozim, tako da samo će biti slikanje u pitanju, možda da sednem, tako da ne moram. Nikakav problem. Nikakav, ako stane. Hvala najlepše što ste bili gosti jednog dobrog dana.